Vreme je za klijanje semena i proizvodnju rasada za novu sezonu. Najbolje je odnegovati sopstveni rasad. Ovog puta probat ću nešto novo. Uzimam seme direktno iz meni omiljene sorte paprike. Ostavit ću seme da se osuši nekoliko dana, a onda ga stavljam na klijanje. Od ovog semena hoću da dobijem nove biljke paprike. Vidjet ćemo da li će i koliko biti produktivne. Za klijanje semena koristim jednostavnu tehniku, a treba mi ono što svi imamo u kući. Kao posudu za klijanje upotrijebit ću ovaj tanjir. Nije potrebna zemlja. Kao podlogu za klijanje koristim papirne ubruse. Rasporedite papirne ubruse na tanjir. Papirni ubrus treba da bude vlažan, ali neću ga natapati vodom. Zalivam ga prohlađenim čajem od kamilice. Zašto koristim čaj od kamilice? Dobio sam takav savjet od iskusnog vrtlara. Nekada se dešava da pola ili više posejanog semena uopšte ne klija ili klijanje ide jako sporo. Ako želimo podstaći brže klijanje te povećati otpornost semena na patogene, možemo ga ojačati čajem od kamilice. Seme je veoma osjetljivo u fazi klijanja, a izgleda da čaj od kamilice sprečava razvoj bakterija i gljivica u samom semenu. Na natopljene ubruse raspoređujem seme paprike. Da bi se zadržavala vlaga, tanjir ću prekriti sa providnom prijanjajućom folijom. Tako će seme imati dovoljno vlage i toplote te optimalne uslove za klijanje. Ima još nešto. Mislim da seme bolje klija na tamnom mestu, pa ću ga zato držati na tamnom. Odgovara mu sobna temperatura. Pišite iz koje zemlje gledate. Podelite video sa prijateljima koje interesuje ova tema. Zaboravio sam na posejano seme i vraćam se posle 6 dana. Skidam prijanjajuću foliju sa tanjira. Seme je proklijalo veoma brzo i u visokom procentu. Klijavost je gotovo 100%. Kada mu toliko prija, još malo nakapavam proklijalo seme sa čajem od kamilice pomoću pipete. Ovako pripremljeno proklijalo seme je u prednosti u odnosu na ono koje se sadi direktno u zemlju. Pripremio sam kontejnere sa zemljom, a olovkom pravim rupe u zemlji. Pomoću pincete uzimam proklijalo seme i ubacujem u rupe. Zagrćem rupe. Očekujem za nekoliko dana da se razviju male biljke paprike koje ću odnegovati da porastu u snažan rasad. Verovatno im sleduje još jedno presađivanje.
Biće u zatvorenom prostoru sve dok ne bude dovoljno toplo vreme za iznošenje na otvoreno. Najlakši način da podržite naš rad je da lajkujete video. Kliknete na dugme prati, zatim na zvonce i na kraju potvrdite zvonce. Ovo za nas znači mnogo. Hvala vam na podršci.